poštovani čitaoci i gledaoci Južnih vesti, pratite prvu od nekoliko predizbornih emisija različitih formata na našem portalu. Razgovarat ćemo sa predstavnicima vlasti i opozicije o temama koje se tiču svih građana. U prvoj emisiji, sa moje leve strane, gospodin Žarko Ranković, poverenik gradskog odbora Socijalističke partije Srbije. Predsednik privremenog rukovodstva. Predsednik privremenog rukovodstva Socijalističke partije Srbije u Nišu i jedan od kandidata za odbornike na listi SPS-a. Da. Sa desne strane, gospodin Dragoslav Ćirković, predsednik gradskog odbora Socijaldemokratske stranke i kandidat za predsednika opštine Medijana i kandidat za odbornika na listi koalicije Niš-Majgrad. Gospod, dobrodošli u studiju. Pre početka razgovora dužan sam da obavestim čitaoce i gledaoce da je u jednu od ovakvih emisija pozvan i gospodin Zoran Perišić, prvi na listi Srpske napredne stranke, ali da su iz te stranke odbili njegovo gostovanje. Možda zbog toga što nisu predstavnici građana Niša, možda iz nekih drugih razloga, ali dobro, da krenemo mi sa našim temama. Razgovarat ćemo za početak o budžetu. Protekle 4 godine, aktuelna vlast, čiji ste vi bili deo gospodine Rankoviću, žalila se na punjenje budžeta. Tako je govorio gradonačelnik Niša i njegov zamenik. Račun grada je bio nekoliko puta u blokadi, podizanje kredita za tekuću likvidnost 3 puta. U protekle 4 godine nije bilo para za škole, na kraju sve to kulminiralo obustavom transfera od strane Ministarstva financija. Za refinansiranje kredita iz prošlosti i neke kapitalne investicije grad se zadužio 2 milijarde prošle godine. Zašto toliko muka sa financijama? Pa, moram da kažem da je Socijalistička partija Srbije zajedno sa Jedinstvenom Srbijom učestvovala i u gradskoj vlasti u prethodnom mandatu, zajedno sa Demokratskom strankom i tada URS-om. Mi smo zaista u tom periodu dosta i radili i gradili, ali istovremeno su dizani i krediti. I deo kredita je došao na naplatu sa početkom mandata ove nove gradske vlasti. Istovremeno, istine radi, treba istaći da su umanjeni transferi od strane Republike prema svim lokalnim samoupravama, samim tim i prema gradu. I evo, to su razlozi zašto je gradska kasa bila praznija nego što je to bilo ranije. Takođe, treba istaći da privreda u Nišu je zaista u izuzetno teškoj situaciji i po tom osnovu manje se puni gradski budžet. To su osnovni, znači, razlozi zašto je gradska kasa bila praznija nego što je to bilo ranije godine. Gospodin Ćirkoviću, nije ovo prvi put da čujemo da su to neki dugovi iz prošlosti gde je aktualna vlast govori, koje navodi kao razloge za financijske probleme. Zašto je Demokratska stranka ostavila tolike dugove? Iskren da budem, ja sam očekivao svo veliko poštovanje prema profesoru Rankoviću, očekivao gospodina gradonačelnika danas i žalim što nije danas on došao. I verovatno bi ta diskusija po pitanju budžeta bila na jednom drugačijem nivou i odnosu. Budžet je takav kakav je i fakat je da ne možete da živite 4 godine i da stalno ponavljate neki drugi su ispred krivi. Ovde je teško, profesoru Rankovića ponavlja da su neki drugi pre toga bili krivi, jer je i socijalistička stranka bila deo vlasti. Realno govoreći, mislim da je prošlo jedno 4 godine uludo da Niš nije iskoristio to u svoju neku šansu i priliku i mislim da SNS, realno govoreći, nije bio spreman za ono što se zove vlast i obzirom da je bio vodeća snaga u toj celoj priči, normalno krivice postoji i u socijalističkoj stranci, ali u svakom slučaju postoji u onoj stranci koja vodi glavnu reč. Pošto Srpska napredna stranka vodi glavnu reč, glavni krivac za sve ono što se zove budžet, za anomalije kad je u pitanju projektovanje budžeta koje realno je bilo totalni promašaj, vi ste imali budžet od 12, recimo, ne znam, projektovanih milijardi i po, a od svega toga dogodilo se da imate budžet koji je negde
oko realno 7 milijarde. Moja je procena bila da će biti 7,1. To se upravo dogodilo i to je ona nerealnost gde vi stalno obećavate građanima da ćete napraviti ulicu u Brzom Brodu, da ćete, ne znam, uraditi igralište za decu, da ćete napraviti obdanište i jednog dana kad prođu ta predizborna obećanja, kad dođe život i realnost, vi kažete mi bi to napravili, ali prosto nije bilo para. I svaki put to pričate da biste na kraju rekli da, mi nismo mogli to da napravimo zato što je prethodna vlast bila u strašnim dugovanjima i investicijama, što je totalna nerealnost. Evo sad ćemo, mi smo vraćali dugove, pa smo uzeli jedan novi kredit, 2 milijarde plus 300 miliona za tekuću likvidnost. Pričat ćemo i o tom zaduženju. Moram da... Evo, i ujedno i pitanje, pa ćete vi sad da odgovorite. Realizacija budžeta skoro svakog u prethodne 4 godine je bila negde oko 70%. Vi ste učestvovali u planiranju budžeta sa kolegama iz gradskog veća. Znate, nije moglo bolje? Evo i Ćirković je o tome pričao. Moram da kažem, znači, i u prethodnom mandatu. Moram da demantujem malo gospodina Ćirković, koga inače izuzetno uvažavam i poštujem, mislim da smo izuzetno dobro uvek sarađivali. I u prethodnom mandatu smo budžet takođe pravili tako da je on uvek bio nešto veći od onoga što je se realno očekivalo da će se puniti budžet. Iz prostog razloga jer vi morate predvideti neke aktivnosti i morate na pozicijama imati makar jedan jedini dinar da biste sutradan mogli da i trošite. Znači, bilo je nerealno planiranje budžeta i u prethodnom mandatu. Socijalistička partija Srbije učestvovala u tome, znači nisam porekao ni na početku današnjeg mog izlaganja kad smo o tome govorili, kao što smo i sada učestvovali u kreiranju budžeta, logično, srazmerno onoj političkoj snazi koju je imala Socijalistička partija Srbije i u prethodnom sazivu i u ovom sazivu, vi možete da utičete na kreiranje i gradskog budžeta i gradske politike. Ali je i činjenica. Da, nikad nije bila 50% preko onoga. Znači, realizacija 12,5 milijarde, realizacija je tu negde 6,800, 7,7. Ja sam moram malo da stanem u odbranu, to je bilo sa rebalansom, poslednjim i uzimanjem kredita. Inače, svaki je bio negde na 10 milijarde otprilike projekcije, realizacija na 7, to je nekih 70-ak procenata. Kad smo kreirali taj budžet, prve godine, postoje zapisnici. Ja lično sam se zalagao za budžet koji će biti negde između 7 i 8 milijardi. Da. I gospodin Slavković, zamenik gradonačelnika, se zalagao. I to je procena, neka realna procena ekonomista. Ali ne možete, vi morate, opet kažem, morate predvideti sredstva za neke aktivnosti, iako ste potpuno svesni činjenice, da nećete imati dovoljno novca u tom punjenju budžeta. Kredit od 2 milijarde, tu smo stali malo pre u vašem izlaganju, opteretit će, koliko sam ja upoznat, buduću vlast u naredna 2,5 mandata, je li tako? To je kredit na 10 godina otplate. Da. I kako se nositi s tim? Pa, iskreno govoreći, ova vlast je propustila svoju priliku, priliku koju su joj građani dali, pre opet svega, ponavljam, silne investicije koje je Srpska napredna stranka najavljivala. Pre svega zaboravili smo da je to bilo 100 milijarde investicija, te ne znam, kanal koji je trebao da ide Dunav, Egejsko more, te milion budalaština i gluposti koje je, na kojima se jednostavno došlo na vlast. A onda je došao život i ono pitanje šta ste vi u stanju da uradite za dnevnu potrebu običnog čoveka koji živi onaj običan život. I ova vlast u ovom gradu je promašila totalno celu priču. To sam iskreno, bez želje da povredim bilo koga u celoj toj priči, jer je Niš bukvalno postao jedan grad beznađa, jedan zaboravljeni grad gde, ne znam, predsednik Srpske napredne stranke zaobiđe Niš i ode u Leskovac da se vidi, ne znam, sa čuvenim gradonačelnikom Meskom, gde, ne znam, predsednik vlade zaobiđe Niš, pa ode, ne znam, u Pirot da otvori one rupe na autoputu. I sve to kazuje kakav je odnos Niš, odnosno vladajuća garnitura Srpske napredne stranke imala kad je Republika u pitanju, u nameri da Niš kao treći grad bude itekako važan u onome što se zove strategija Srbije. Jer vi imate sad u ovom momentu da ljudi koji, recimo, ranijih godina su studirali u Nišu, preskaču Niš, jer nemaju šta da iščekuju ovde. Tu će završiti fakultet, ali tu posao naći neće.
Jer vi imate na birovu za zapošljavanje skoro 40.000 ljudi koji su nezaposleni. Profesor Ranković dobro zna da smo u prethodnom mandatu imali 6.000 radnih mesta zajedno sa njima koji su učestvovali u svemu tome. Da li je to bio lak posao? Nije. Da li to možda se uradi bez republičke vlasti? Ne može. Pričat ćemo o tom u jednom segmentu emisije. Pitanje koje... Gospodin Ranković, evo i gospodin Ćirković je rekao da nije bilo velikih investicija u prethodne 4 godine i stalno je bilo neko opravdanje da se nema para. Međutim, vidimo sada u prethodnih meseci i po dana desetine ulica se rekonstruiše, radi se neka vodovodna mreža. Obično izveštaj o tome vidimo i na stranici Srpske napredne stranke, možda nije pravo pitanje za vas, ali pitanje za vas je kao člana gradske vlade, da tako kažem, otkud sada para za takve investicije? Kreditno zaduženje za investicije, tu je nađen taj novac i on je plasiran zaista u ono što je potrebno našim sugrađanima. Da li je to trebalo raditi ranije? Da. Trebalo je raditi ranije, trebalo se kreditno zadužiti ranije, to je moje lično mišljenje. Odluka je bila da se to uradi sada. I ono što je bitno, ipak u celoj stvari, da je deo sredstava iz tog kreditnog zaduženja iskorišćen za vraćanje kredita koji su u tom trenutku, po važećim uslovima koje su tada vladali na tržištu, bili sa većom kamatom. Niko ne kaže da smo tadašnja naša koalicija digla kredite sa lošom kamatom, znači pod lošim ekonomskim uslovima. To su uslovi, namerom. Naravno, to ne može se kaže, apsolutno, takvi su bili uslovi i istine radi, treba i reći da i gospodin gradonačelnik, znači, i ostali članovi gradskog veća nikada nisu to govorili. Svi se slažu da se sve to radilo sa dobrom jednom namerom, ali su tada bili takvi uslovi. I potpuno je opravdano bilo ovo zaduživanje gde će se smanjiti te kamate i kreditno zaduženje grada. Ima i dobri stvari, znači ono što je bazen Čajirski, zatvoreni bazen, sada se završava otvoren, mislim da će uskoro biti jedna proba, neće moći sa punim kapacitetom da poće se napuniti vodom, to će se raditi. Konačno je rešen jedan veliki problem onoga takozvanog prelaza koji je postojao na Kutinskoj reci u naselju Nikola Tesla, gradi se taj most, on je već gotov, rade se te saobraćajne, te pristupni putevi. Ima i dobrih stvari, daleko od toga, ali je činjenica, zaista, kažem, govorim kao neko ko je učestvovao u gradskoj vlasti u prošlom mandatu, dosta je bilo opterećenja tim kreditnim zaduženjem i što je isto jako, jako bitno, umanjeni transfer sredstava od strane Republike svim lokalnim samoupravama, ne samo našem gradu. I to je jasno dovelo do određenog niza problema. Da, ali deo tih izmena zakonskih koji umanjuju transfere prema gradovima na lokalu, te zakonske izmene su dakle bile u periodu ove vlasti i ove koalicije. To je činjenica. Ali se ne sme zaboraviti da je... Vaši predstavnici u parlamentu su to na neki način možda mogli amandmanima ili nečim. Dobro, moram da kažem, znači da je vlada Republike Srbije donela odluku da se napravi jedan presek, da dođe do fiskalne konsolidacije, da je raslo ogromno zaduženje države Srbije i onda je povučeno niz nepopularnih poteza. Znate, ko će podržati da se smanje nekome lični dohodci, da se smanje penzije? Nažalost, to se moralo uraditi i prema izveštajima, ja nisam ekonomista, ne mogu da govorim o ekonomiji zaista i ne želim nikada o tome da govorim, jer to je nešto što ja ne poznajem. Ja mogu da govorim o zdravstvu, o prosveti, mogu da govorim o kulturi, mogu da govorim o vanrednim situacijama, jer sam školovan na kraju krajeva i prošao niz obuka za tu oblast, to znam. O ekonomiji ne mogu da govorim, ali za mene ipak merodavno ono što kažu svetski stručnjaci. Međunarodni monetarni fond, Svetska banka, ocenjuju da su potezi koje je povukla i učinila vlada Republike Srbije, bez obzira koliko oni bili teški i za običnog čoveka, za ogroman broj penzionera, ipak doveli do fiskalne stabilizacije u našoj državi i daju se neki pozitivni efekt. Gospodine Ćirkoviću, da li vi primećujete kao građanin te pozitivne efekte? Ne, ja ne primećujem to i nisam ni sreo ljude koji kažu da ima boljitka. Realno govoreći, monetarni fond vodi samo jednu brigu, da sebe namiri kad su u pitanju pare koje su već dali, to je broj jedan. Mi stalno pričamo da bez investicija
nema pokretanja ove države. Mi smo govorili da li uzimati kredite, kad je Srpska napredna stranka u parlamentu govorila prethodna vlast se zadužila, držneda i ostale rabote. Pa čitav svet živi na kreditima. Pa vi imate Ameriku koja je najbogatija zemlja na svetu koja živi na kreditu. I to je u suštini taj zamajac koji se mora da okreće. Sad kad slušate recimo priču koja je na Republici, vi imate, ne znam, država se stabilizovala, država je, šta ja znam, sa fiskalnim problemima, sredila stvari, držneda, ma kako da ne. Pa imate državu koja se, ne znam, sa 14,9 milijarde u 2012. godini u zaduženju popela na 25,1 milijardu. Pa to je čitavih 10 milijardi duga koja je ova vlast, zajedno sa predsjednikom vlade, gospodinom Vučićem, napravila kad je ova država u pitanju. Pa vi imate, recimo, bruto nacionalni dohodak koji je bio 48% u zaduženju 2012. godine. Pa vi sad skoro imate 78%. 78%. Gospodine Čikrić, ja se izvinjam, moram da nešto kažem. Slažem se, ovi su podaci. To su podaci koji su apsolutno tačni. Ali, moramo reći istine radi da je jasno rečeno da će rasti zaduženje do jedne određene cifre, a tek nakon toga će moći doći do obaranja tog zaduženja koje mi imamo kao država. I meni kao građaninu, kao običnom čoveku, nema nekog posebnog boljitka, ali ja se iskreno nadam, da je ovo sve što se čini zalog za budućnost da bi se posle izvesnog perioda krenulo na bolje. Zaista sam duboko uveren. Ja se bojim da je to lipči magare do zelene trave. Pa, vidjet ćemo. Znate šta, svi mi želimo, znate, ja bih isto bio presrećan i svako od nas... Morate da imate jasno šta vi želite kad je u pitanju ova zemlja. Bojim se da ova vladajuća stranka tu projekciju uređenja i nekih boljih življenja kad je u pitanju Srbija ne. Da pređemo na sledeći segment našeg razgovora, pošto nemamo puno vremena, to su javna preduzeća u gradu. Ono što je opet neki prethodni period obeležilo jesu protesti radnika Gorice i Medijane, protesti građana zbog toplane, vodovoda, parking servisa, preduzeća duguju dobavljačima, grad i građani preduzećima, blokirani računi, to je ta neka ukratko slika onoga što se dešavalo. Evo, gospodine Rankoviću, da krenem opet od vas. Neki opšti utisak je da stanje u javnim preduzećima nikad nije bilo gore nego ono što smo videli u prethodnom periodu. Zašto? Evo, činjenica je da je zaista loše. Znači, taj javni sektor je loš i da će tu morati da se čine ozbiljni rezovi u budućoj gradskoj vladi koja se nadam da će posle 24. veoma brzo morati da bude formirana. I moja je želja, ideja da bukvalno najšira koalicija mora da se formira u Nišu od stručnih i sposobnih ljudi, da bi možda po prvi put trebali da zauzemo svi jedan zajednički stav, a to je da na najbolja mesta dovedemo stručne ljude, a ne ljude sa partijskim knjižicama kao predstavnike partija, ljude koji za sebe imaju nešto što su stvorili u životu, po čemu su prepoznatljivi. Ja ću sad napraviti jednu digresiju. Da li je nekome bitno da ja kao direktor infektivne klinike budem član Socijalističke partije Srbije, ili da dobro organizujem posao? Ja na svu sreću nisam tamo postavljen kao partijski kadar, nego sam postavljen u trenutku kad je moja partija bila u opoziciji na predlog ljudi iz drugih političkih opcija i radnika klinike. Ja sam moram da vas prekinem, da kažem, recimo u Gorici je partijski kadar iz vaše stranke. Slažem se, znači ja ću prvi reći da je loše, ali tu su, da bi bili krajnje pošteni, ja ću morati dati genezu celog tog kako je došlo do problema. Tad smo bili u vlasti Demokratska stranka, Socijalistička partija Srbije i URS. U partijskim dogovorima i partijskoj podeli plena, to je činjenica, znači ne možemo pobegnemo gospodin Ćirković od toga, to je bilo tako, dosetili su se da podele Medijanu, da izvuku iz nje Goricu i tadašnji menadžment Gorice, da bi što pre seo direktorske fotelje, pristao je na sve. Kadrovi SPS. Znači, pristali su na sve. Pristali su da preuzmu na sebe dug prema ljudima koji su platili gore za grobna mesta, za spomenike 50 miliona,
te novac je ostao u medijani, oni su prihvatili sve, kasnije su njima i oni su molili da isplate one ljude koji su gore pravili te spomenike i to radili. Iz budžeta novoformiranog preduzeća? Naravno, to je broj jedan. Broj dva, iz gradske kase, tada smo mi bili u vlasti sa Demokratskom strankom, nisu blagovremeno uplaćivana, nisu transferisana sredstva i da bi isplatili radnicima plate, oni su ušli u kreditna zaduženja. U tom trenutku uzeli su najnepovoljnije kredite na godinu danas, u tom važeći su na tržištu ekonomskom su bili takvi uslovi da su to bile enormno visoke kamate. Onda uzmete onaj zaduženje u startu, nepovoljan kredit i problemi su se nagomilavali. Dakle, to je nešto što je išlo iz godine u godinu, neki loši potez i menadžment. Znači, ali i grada, oprostite, moramo da kažemo. Tad smo bili u koaliciji sa Demokratskom strankom. Nismo, ja sam tada bio član gradskog veća, nismo blagovremeno uplaćivali obaveze prema Gorici. Onda je došao drugi, novi menadžment. Sa gospodinom Jovanićem na čelu. Da, sa gospodinom Jovanićem na čelu. I oni su u želji da se liše, da se reše tih kredita, umjesto da su rešavali, da su isplaćivali radnicima, pa da su digli još jedno novo kreditno zaduženje, oni uzmu i vrate kredit, radnici nisu primali plate i onda kad su vidjeli da to ide teško, da ne mogu da taj način da firma funkcioniše, oni su pokušali da dignu kredit, nisu više bili kreditno sposobni za novo kreditno zaduženje. I onda su seli ljudi koji se bave komunalnim delatnostima, oformljena jedna komisija, radno telo. I napravili su, iako meni opet da kažem kao običnom čoveku, zaista nije jasno da u jednoj firmi imate zelenilo koje ako ga izvučete će funkcionisati dobro, imate signalizaciju ako izvučete funkcionisat će dobro, imate groblje, funkcioniše dobro, ako rade svi zajedno ne funkcionišu. Ono što ovde vidimo, gospodine Ćirkoviću, imamo jednu genezu problema i građani vide problem, ali ne vide da neko za to snosi odgovornost. Je li tako? Pa to je ključno pitanje, ali ajde samo malo, pošto ja inače jako poštujem profesora i vrlo se u mnogim stvarima slažemo, a ovde je sad pitanje, pošto sam eto bio direktor one velike medijane koja je nosila sve ove firme koje su nastale iz nje. Da li ima tu sad podele partijskog plena, ja ne bi da o tome pričam, može biti da ima. Prosti, gospodin Čekrivić, moramo biti pošteni. Dobro, recimo da... Moramo biti pošteni zbog ovih naših ljudi, sugrađana koji nas gledaju. Izvinite, činjenica je, znači, to je tako. Sviđalo se to vama ili meni, ali to je činjenica. Ali mi samo dozvolim, profesore, da vam ja samo kažem jedno par rečenica. Sve na svetu ima svoje vreme. Mislim da vi kao vlast niste osetili šta je vreme kad su u pitanju komunalni sistemi. To je sad ključno pitanje da li sve treba da bude u istom košu pa da bude papazjanija. S jedne strane vi imate medijanu koja ima odvoz smeća i javnu higijenu. I morate da razmišljate uvek u budućem vremenu. Jer smo mi na Skupštini grada upozoravali kao odbornici Socijaldemokratske stranke. Upozoravali da će komunalni sistemi, ja se sećam da sam to radio, doći u jedan ozbiljan problem. Nije to samo pitanje Gorice, to je pitanje i toplane. Sad sam joj govorio, samo o Gorici sam govorio. Nemoguće da ne vidite problem toplane. Nemoguće da ne vidite problem Divljana. Nemoguće da ne vidite problem vodovoda, koji u silnim kreditima. Vi imate jedno vreme koje se pomera. Kao političar ste dužni da to vreme pratite i da vidite da je Berlinski zid pao. Ne govorim sad vama, nego govorim uopšte o jednoj političkoj klimi. Šta je poenta čitave priče? Poenta je da će jednog dana ta komunalna preduzeća na ovaj ili na onaj način doživeti javno-privatno partnerstvo. Iza toga jednog dana će doživeti privatno partnerstvo. Možda to ne treba da bude vodovod, možda to ne treba sad, dogovorit će se ozbiljni ljudi koji razumeju šta je potreba komunalnog sistema da to sačuvaju do jednog momenta. Ali vi ne možete zadržiti jedan proces koji se u svetu dešava. To je poenta čitave priče. Gorica je postradala prvo zato što je imala totalno nesposobno rukovodstvo. Jase, menadžment koji ni danas nije promenjen. Ne možete da ne kaznite, bez obzira neki je vaš partijski kadar, moj, čiji god da je, znači ne treba stavljati ljude bez konkursa i tu nemam dileme oko toga.
Ali, kad napravi grešku, promenite ga. Nemoj da čekate da to uradi opozicija na skupštini. To je upravo ono što sam i rekao, da građani vide problem, ali ne vide da neko snosi odgovornost. Vi imate sad direktora koji je i dalje direktor Zelenila, koje gotovo nema postradalo. Da li neko misli sa 200 miliona i 230 miliona da može to preduzeće da postoji? Ne može, evo ja tvrdim, potpisuje. Gorica, da, tako. Govorim u Gorici. Da li mislite da Medijana sa ovim prilivom ljudi koji su odjednom došli i rade neke druge delatnosti, ne možemo mi da školujemo više čoveka koji zna sve. Ajde da to, zašto to pričam? Zato što opet u komunalnom sistemu vraćamo nešto što nije, što ne pripada tome. Kad nešto radite, školujete biologa ili šta već, trudite se da on to radi što najbolje zna. Komunalni sistemi u jednoj rečenici, evo završavam, ne budem prorok, ako se ne budu što pre reformisali u jednoj totalnoj drugačijoj koncepciji, postradaće svi. Tu nemam dileme, znači toplana da greje i dalje sa ovim cenama sa kojima greje, to nema teoretske šanse, to ne može više niko da izdrži. Ljudi bi želeli da kažu neću više, hoću na drva. E sad, da li treba vratiti čovečanstvo da ne znam, na sedmi, osmi sprat iznosi naručje drva? To je sad pitanje koje traže ozbiljne ljude. Jasno. Samo dozvolite, gospodine Čiviću, apsolutno se slažem sa vama da se mora napraviti reforma. Što pre. I to što pre. Znači, apsolutno se slažem sa vama, a žao mi je, znači, ja sam morao da kažem u ime gospodina gradonačelnika, on je iz Srpske napredne stranke. I on se slaže. Znači, slažu se i ljudi... Da, ali to treba uraditi. Vi ste imali skupštinsku većinu. Morat će se... Morali ste znači, to što se, imate direktora toplane koga, ne znam, pola ali, niša želja promeniti. Mora i vi ga čuvate. Gospodine Čirković, gospodine Čirković, šta je jedan od problema? Jedan od problema je kad, da bi vi ne možete tek tako da promenite, oni su izabrani na mandat od 4 godine. Mora se, zaista moramo doneti i promeniti neke gradske odluke u vezi tih ljudi, jer vi ga promenite, a on da lepo na sudu dobije, da ga sud zadržava. To je meni jeftinije nego da stradaju tamo recimo 100 ljudi. Vi imate sad 100 ljudi iz Zelenila, gospodine Čirković, samo da vam kažem jednu stvar. Ne znaju gde će. Da vam kažem jednu stvar. Zbog jednog direktora. Da. A baš me briga da li je moj kadar. Uopšte me ne interesuje čovječe. Neću spominjati imena. Ja sam se lično zalagao da sedim na kolegijuma gradskog veća da se pojedini direktori smene. Ja lično. Bravo. Znači na sednicama, na kolegijumima gradskog veća. I gradonačelnik je stalno isticao taj problem razrešenja direktora zbog tih nekih zakonskih, kao što ste vi naveli, problema. Ali mislim da ne bi bio problem da se to predloži odboru za imenovanja i da to prođe lepo skupštinsku proceduru i da direktor zbog određenih razloga bude razrešen. Mislim da je to zakonska regulativa. Postoji ta druga strana medalje o kojoj govorio gradonačelnik više puta, to je da gradsko veće ne može da razreši direktora. Nema to je jasno i tu bi bilo zakonskih problema. Nego skupština. Da, ali oni su imali ozbiljnih problema. Govorim sad o Srpskoj naprednoj stranci u svo poštovanje. Znači, ne možete, 9 kolona podeljeni, posvađani čoveče. Svako ima svoju grupaciju ljudi. Vi sad ne možete toga da promenite, jer u skupštini, kao što ste imali slučaj sa većnikom gospodinom Aleksićem, koga je gradonačelnik želeo promeni, a onda iz njegove stranke ljudi koji su na toj strani neće podignu ruku. Tako. I onda nastane problem između gradonačelnika i većnika i onda većnik onda ne dolazi na sednice veće. Onda vi parališete totalno funkcionisanje grada. Dobro, da ne govorimo sad o Srpskoj naprednoj stranci, njihovi predstavnici nisu ovde. Koliko je na aktuelne probleme javnih preduzeća uticalo partijsko zapošljavanje? Gradonačelnik je govorio konkretno za Goricu da je 2/3 ljudi u administraciji, dok 1/3 radi posao za koje Gorica je i formirana, dakle održava Zelenilo i groblje i ostalo. Bilo je sličnih problema, bilo je, gospodine Čirkoviću, po završetku izbora 2012. dakle nekoliko kadrova Demokratske stranke je zapošljeno u Vodovodu. Tačno. Koliko to opterećuje poslovanje javnih preduzeća? Jako ružna pojava. O tome smo govorili. Slažemo se i jedan i drugi. Ja nemam tu dileme oko toga. Znači, ne možete... jeste problem nezaposlenosti u ovom gradu veliki. I nesreća je u tome što su političke stranke sebi dozvolile da dolaze ljudi koji nemaju tu vrstu zapošljenja samo zarad zapošljenja. Znači, ako imate tu nameru da sutra sebe zbrinete time što ste lepili plakate, a jedan eminentan inženjer ili ne znam kogod, ekonomista, pravnik, čeka to radno mesto. Ja nemam dileme tu. Objavite konkurs, primite najbolje. Tačka.
Jasne. Da su partijska zapošljavanja dovele komunalni sistem u velike probleme, jesu sigurno. Znači, tu apsolutno nemam nikakvu dilemu i slažem se sa gospodinom Ćirkovićem, mislim da imam tu potpuno identičan stav. To je nešto čemu se mora stati konačno na put, sa tim mora da se prekine i da kako, se... Kako ćemo stati da tome na put, gospodine? Završi, pa jednostavno, znači nema više partijskih zapošljavanja i na kraju donete su ove dobre odluke Vlade Republike Srbije o smanjenju broja ljudi zaposlenih u javnom uopšte sektoru i imat ćemo evo sad izbore, imat ćemo novu gradsku vlast formiranu i ja bih predložio, i to će sigurno Socijalistička partija Srbije da uradi, da sve, da dobijemo tačan spisak, znači radnika koji rade u javnom sektoru, sa imenom, prezimenom, radnim mestom, da li radi na određeno, neodređeno, privremeni, povremeni poslovi i da to objavimo. Znači da to objavimo, da bude dostupno svim našim građanima i da nakon, po završetku svake godine, uporedimo one podatke koje smo imali onoga dana kad se formira nova gradska vlast sa podacima koji su stvarani. I da neko krivično odgovara u slučaju da pogrešnu informaciju. Evo ja ću jedan podatak odmah da izbacim. Vi imate sada u opštini Medijana 30 funkcionera ili izabranih lica ili kako god već se to zakonski zove. U moje vreme je bilo 12 ljudi. 30 je ovog trenutka. Kad poredite broj zaposlenih i broj funkcionera, jako blizu. Jako blizu, da ne verujete. Ali to je sad pitanje... Stranke, pojedine stranke koje su sad u izbornoj trci, zagovaraju krivičnu odgovornost za partijsko zapošljavanje. Kakav je vaš stav o tome? Ukoliko se utvrdi da neko partijski zapošljava... A ja mislim da sam jasno rekao moj stav. Da. Znači, da. Jasan je moj stav. Jasno. I ja mislim, nema ništa poštenije. Spisak sa imenom, prezimenom, radno mesto, kako radi, po kom osnovu radi i uporedimo podatke na kraju godine. Znači, svake bilo godine. Bilo je partijskog zapošljavanja, malo pre ste to rekli, u vodovodu u kraju mandata 2012. Tako godine. Je. Ja nisam negirao to. Ali ste imali iza toga Srpsku naprednu stranku koja je metnula svog direktora tamo po partijskoj liniji i imate nov priliv ljudi koji se dogodio. E sad je onda pitanje, idu sad otpuštanja, znači iza ovih izbora, ova vlast će sigurno morati da reši ovo čemu je profesor. Tako je, bilo je i uredba iz vlade i to će morati sve da se ispoštuje. I ta uredba, sad mi smo imali skupštinu u jednoj noći, kad bukvalno je bila ta noćna skupština gde se o tom važnom problemu odlučivalo. Ono što zameramo kao opozicija, da vi nemate kriterijume kako i na koji način će biti ljudi otpušteni. Koji? Zato je vaša koalicija tako protiv toga. Šta je merna jedinica, da li je to partijsko zapošljavanje, jer sigurno je preko 600 ljudi, blizu 1000 ljudi u ovom gradu, govorimo o ovom gradu, ne samo u opštini i ne znam gradu, u gradskoj upravi, je dobilo posao, partijski posao. Da li će ti ljudi biti taj višak koji se dogodio, ili će to biti neki drugi ljudi? Ili će ostati dobri inženjeri, pravnici i ekonomisti, ili će biti neko ko je lepio plakatu, taj koji će ostati da sačuva radno mesto. Te kriterijume moramo da uradimo na jedan pravi način da bi ljudi jednog dana počeli nama političarima da veruju. Sve dok toga nema, i profesor Ranković, i ja, i neko ko ne vredi dve banke, će biti isti u onoj politici, svi ste isti. Nismo svi isti. Da sada govorimo o radnim mestima za sve Nišlije, investicije u proteklom periodu isto nisu bile jača strana aktuelne vlasti, osim Mikkelsen Electronicsa, otvaranja Johnson Electrica, za koji se pripisuje opet neka zasluga prethodnoj vlasti, Astera, je li tako, u elektronskoj, nije bilo većih investitora koji bi zaposlili veći broj ljudi. Međutim, statistika Nacionalne službe za zapošljavanje pokazuje da je prošlog meseca na posao u Nišu čekalo 32.256 ljudi i to je manje u odnosu na isti mesec 2012. Dakle, na mart 2012. kada ih je bilo 36.960, čak 4.000 ljudi manje. Gde su se ti ljudi zaposlili? Gospodin Ranković, izgleda da aktuelna vlast ipak i nije uradila toliko ošlo. Ja nemam ispred sebe sve podatke o broju radnika koji su... Ovo su dakle podaci sa nacionalne službe. Koji su zaposleni. Da.
moramo da im verujemo. Čini se su brojke malo veće od onoga o kojima se govori. Recimo, logistički centar u Philip Morrisu. Oni su u toku 2015. godine zaposlili, to video podatak, čini mi se, negde u petak, negde oko 300 ljudi. Sad, o tome se nije govorilo. I postoje, ne mogu sad imena svih tih kompanija da se setim, jedan dobar deo naših sugrađana je dobio posao u tim kompanijama. Vidim malo zlonamerno ljudi zlurado komentarišu ovo posetu gospodina premijera Johnson Electricu, kaže, počeće tek, ali od avgusta meseca bi trebalo tamo da radi još 400 ljudi. Znate. Da li se ovo sad koristi u predizbornoj kampanji? Sigurno se koristi. Svako bi to koristio da ima takvu priliku. Ali činjenica, tu će trebati da radi 400 naših sugrađana. Gore Stop Shop počinje sa radom 21. 200 naših sugrađana će raditi tu. Ali znači, slažete se da Nišu treba nešto veće? Znate šta treba? Neki su pogrešno protumačili ono što sam ja rekao. Ja sam rekao, bukvalno bi u jednom danu trebalo da dobijemo 10.000 radnih mesta. To niko od normala ne može da pomisle, da će stvarno se zaposliti 10.000 ljudi odjednom. Ali nama treba, našem gradu, sigurno 10.000 novih radnih mesta da bi moglo, da bi mogao ovaj grad, ova privreda i na kraju krajeva i da se bolje puni budžet, da sve krene, da svi rade. Kako do radnih mesta? Ne može bez intervencije vlade Republike Srbije, bez sistemskih rešenja, ali istovremeno i gradska vlast mora da planira sredstva u budžetu grada s kojima će pomoći našim sugrađanima koji imaju dobre poslovne ideje, da započnu male biznise, male porodične firme, zanatske delatnosti, da ih oslobodimo nekih poreskih nameta, davanja prvih godinu, dve ili tri, da neće morati davati ono što trebaju da uplate. Mi možemo jedino da govorimo što se uplaćaju u gradsku kasu. Da se toga svesno odreknemo, da bismo zaposlili, pružili priliku. Jer uz dužno poštovanje prema stranim investitorima, uvek spominjem, imali smo dva dobra trgovinska lanca, Impex Promet, Impeksu gospodina Raše i Nanu, i bilo je, ta sva sredstva su ostajala u gradu. Da, jasno. Da, ali... Vaš predlog za nova radna mesta. Samo u jednoj rečenici, kako je moguće da je 4000 ljudi manje na birovu, a da ih nema u životu? A da nekih velikih investicija nije bilo. Pa to je sad ona statistika koja je postala čista prevara. I imate jedan podatak na sajtu Ministarstva financija Srbije koji kaže 2012. je bilo 752.000 ljudi nezaposlenih i to je u prethodnoj vlasti bila 26% stopa nezaposlenosti. Sad je 750.000 ljudi, 2000 manje, i to je negde oko 16,8%. To je fenomenalna matematika, samo ne znam kako ide, kako prolazi. Kako doći do radnih mesta? Ja realno mislim, opet se malčice ne slažem sa mojim dragim prijateljem, da li to ne može bez Republike? U ovom trenutku tačno, to ne može bez Republike, zato što je Srbija postala jedna centralizowana država i ja mislim u Evropi nema koja je država više i jače centralizowana od Srbije. Ja realno mislim da konačno mora Srbija da razmišlja drugačije, da počne da razmišlja regionalno i da Niš kao jedan veliki centar južne Srbije koji se prazni, Srbija se nenormalno prazni, svake godine jedno prokuplje prvo nestane iz Srbije, drugo ljudi odlaze, preskaču Niš i odlaze ka Beogradu, Beograd se puni, Niš se prazni i to je samo zato što je ekonomska strana ovog grada i južnog dela Srbije katastrofa. Od 21 nerazvijene opštine, 19 je sa juga Srbije i to je ozbiljan problem. Šta uraditi? Izmestiti tu jaku centralizovanu državu ka regionima, napraviti regione i to smo krenuli da radimo i normalno svako u ovoj zemlji bi želeo da bude drug Staljin. Kad je novac u pitanju, onda ga zagrabite i onda postajete glavni DAS-a. Zašto Niš ne bi imao tu svoju priliku da se razvija kao jedan ekonomski centar južne Srbije, koji će normalno prihodovati i dati priliku drugim gradovima da se razvijaju?
To je suštinsko pitanje, ako i dalje budemo na ovaj način razmišljali, da ne znam, Beograd bude taj epicentar svega i svih događanja, i zapošljavanja, i protoka novca, i ministarstva. Šta je problem da dođe neko ministarstvo da bude u Nišu? Pa Beograd je samo 2 sata od Niša udaljen ili 200. Niš izgubio i ono što ima u smislu regionalne privredne komore. Vi imate privrednu komoru koja je nestala. Tako je, tako znači, je. Bukvalno... Da ne širimo sad priču, da se držimo samo da kažem, znači, ja sam apsolutno za decentralizaciju. Znači, to mora da se sprovede. Nema progresa mora Niš. Se sprovede, ali moramo biti pošteni. Ozbiljnog investitora ne možemo dovesti. Teško ćemo ga dovesti bez pomoći vlade Republike Srbije. Ali ozbiljni investitori nas... Nemoj da razmišljamo samo o vladi koja, ne znam, drži taj novac gore i putem novca. Šta je problem tih 8.000 evra koje ona ubacuje za nova radna mesta? Pa to nisu njene pare. To su pare mojih sugrađana i vaših sugrađana. Slažem se, gospodine Ćirković, ali opet da se vratimo. I u prethodnom mandatu sve ozbiljne investicije koje su bile u državi Srbiji... Zato što je centralizovana. Pa i ja sam... Molim vas, to je zaista tako. Ako postoji tako. Neki čovek koji je protivnik Beograda i centralizacije, verujte da sam to ja. A mislim da delimo isti stav i isto mišljenje. Ne bi se složio sa tom centralizacijom toliko u smislu investicije Leskovac... je dosta investitora doveo prethodne 4 godine. To je sad Jagodina, pitanje... Sremska Mitrovica, Smederevo. Niš nekako nije bio na mapi investitora. To je sad je pitanje za... Da li imamo, gospodine Rankoviću, da li imamo industrijske zone obezbeđene? Da li imamo dobru upravu koja će... Infrastrukturu. Upravu koja će da se pozabavi tim svim dozvolama. Jedna stvar moram da kažem, da sam ja izuzetno nezadovoljan radom gradske uprave. Nije ona radila dobro ni u prošlom mandatu. Nije radila dobro. Nije radila ni sad dobro. Tu mora ozbiljna reforma. Jer kad tražite vi neko mišljenje od pravnika, od ljudi iz gradske uprave, prva stvar koju ćete čuti je ne može. Dobro, ne može. Ajde, dajte mi rešenje i predlog kako nešto može da se uradi i da se reši. I tu zaista moramo da se potrudimo da transformišemo gradsku upravu koja mora biti ekspeditivnija, ne toliko glomazna, moramo napraviti određeni broj sekretarijata, ja ću kao čovek iz zdravstva, moramo imati sekretarija za zdravstvo, znači i partiji sekretarijata. Da li će to biti predlozi SPS-a ukoliko bude deo? Biće sigurno, znači, da. Budite uvjereni da će biti. Ali smo imali gradsku upravu koja nije savršena, nećemo o tome da pričamo, jer u Srbiji ništa nije savršeno, da jeste, ne bismo bili ovde u ovoj bedi i siromaštvu. Ali je fakat ta uprava u prošlom mandatu napravila 6.000 radnih mesta, napravila bulevare koje smo zajednički pravili, ne možemo zaboravimo to, napravila 7 obdaništa koje smo zajednički pravili, napravila, ne znam, 7 zdravstvenih stanica, vi to dobro znate, koje smo isto zajednički pravili. Šta se to dogodilo da odjedno vi koji ste bili odlični u onome što se zove zajedništvo u kreiranju infrastrukturnih objekata? Odjednom je to prestalo da postoji kad je u pitanju postojeća Srpska napredna stranka kao vodeća snaga čitave priče. Gde se to izgubilo? To je ono pitanje koje postavljaju građani i ja normalno kao opozicija. Nemamo odgovora za sad. Došli smo do samog kraja emisije. Jedno pitanje koje se tiče postizbora, da tako kažem. Da li je moguća koalicija između SPS-a i koalicije Niš moj grad, ukoliko izborni rezultati pokazuju da biste možda zajednički, kao i pre 4 godine, mogli da budete vlast u gradu? Pa evo, pošto obično da. Dajete me... pa, pošto je malo i to što ste... Poštite moje godine, što ja stari od gospodina Ćirkovića. Iskusni ste malo, da. Ne. Šalim se, ja sam kraći period u politici nego gospodin Ćirković, ali... ja mislim zaista da je za grad Niš najbolje da se formira onakva vlast kakva će biti na republičkom nivou, jer to ipak omogućava da se bolje funkcioniše. I kad smo i u prošlom mandatu pravili vlast, pravili smo je tako da to bude vezano za vlast koja je u republici. Ali ono što će biti stav Socijalističke partije Srbije, to je da idemo u Nišu na što širu koaliciju. Znači, ne samo, nije bitno ko će to biti u vlasti. To ne budu samo, recimo, 2 stranke ili 3, koje će biti gore istovremeno u Republici. Ne. Moja ideja, a i ostalih ljudi iz Socijalističke partije Srbije, da to bude što šira koalicija, jer je to ono što je našem gradu potrebno.
konsenzus svih ljudi, umnih ljudi, ljudi koji pametnim, dobrim idejama, svojim iskustvom mogu doprineti da se u ovom gradu živi bolje. Ja nemam dileme oko toga. Vlast u svakom gradu treba da bude onakva kakva je volja građana. Da li će u Republici biti ovakva ili neće biti ovakva, to ne treba da dodiruje moj grad. Ljudi iz mog grada su rekli, želimo da to bude Niš moj grad, želimo da to bude neka druga politička opcija, to se mora da poštuje. Volja naroda mora da se poštuje. Da li će biti na Republici, to je ono protiv čega se ja bunim kao čovek. Ne može na Republici da bude neko ko neće da da ono što nije njegovo, nego pre svega mojih građana odavde iz Niša, jer poreski dinar koji ide od mojih građana ka Beogradu, pripada ponovo mojih građana. To da li sam ja neko ko nije na Republici u vlasti, to nema nikakve veze. Vi iz Republike morate da vratite naš novac koji pripada nama. I ja tu nemam dileme, a što se tiče naše koalicije, ne mogu da verujem da socijalisti ne vole Niš moj grad. I za njih je on moj grad. Ako dozvolite samo jednu rečenicu, moram da kažem, sve ovo u redu što kaže gospodin Ćirković, ali je činjenica, i kad su bili izbori 2012. godine i 2008. godine, kada smo razgovarali, pregovarali sa Demokratskom strankom, kasnije sa SDS-om, bio je stav čelnika, dajte da sačekamo da se formira gore, na nivou Republike, pa ćemo onda, znači da budemo pošteni, znači, vi ste tada imali ste veću političku snagu od Socijalističke partije Srbije, vaš stav je bio sačekajte da se gore formira, pa ćemo onda i mi u gradu. Da budemo pošteni. Vidjet ćemo šta će biti posle 24. Hvala vam gospodo na gostovanju. Hvala na pozivu. Hvala vam na pažnji, hvala vam na gledanju, pratite nas i narednih dana.